Zamenik gradonačelnika Novog Sada, Srđan Kružević, prisustvovao je tribini o bezbednosti u saobraćaju namenjenoj srednjoškolcima koju organizuje Agencija za bezbednost saobraćaja. On je istakao da je gradu Novom Sadu izuzetno značajno da veliki broj dece prisustvuje ovakvim događajima i tribinama. U gradu Novom Sadu od 2013. godine bilo preko 12.000 saobraćajnih nezgoda sa 91 stradalim učesnikom, a ova godina je takva da smo do sada imali, ne mogu da kažem svega i to je puno, ali smo imali 10 stradalih, što znači da je ipak prevencija koju sprovodi i grad na edukaciji i saobraćajna policija i ova ogromna i preobilna kampanja koju rade ljudi iz Agencije za bezbednost saobraćaja doprala do svesti ljudi koji su učesnici u tim nezgodama. Verujem da oni su ti koji treba prvi da vode računa oko svoje bezbednosti, oko bezbednosti drugih ljudi, da budu savesni i skoncentrisani na vožnju i na svoje učestvovanje u saobraćaju i siguran sam da će ovakve tribine još više doprineti da se ti životi sačuvaju, da ne kažem mladi životi sačuvaju. Jako je važno da idemo u edukaciju onih koji počinju da voze, u edukaciju onih koji počinju da budu učesnici u saobraćaju i onih koji mogu da budu žrtve ili da izazovu neku nezgodu koja će imati fatalan ishod. Današnja tribina ima za cilj da putem ličnog primjera doktora Gavrila, koji je imao saobraćajnu nezgodu i ozbiljno stradao u njoj, da predstavi koje su to sve posledice i šta se sve to dešava ukoliko se nebezbedno ponašate u saobraćaju. Sam motocikl, bicikl ili moped, svi ti vozači imaju 12 puta veću verovatnoću da smrtno stradaju ukoliko dođe do saobraćajne nezgode, jer nemaju kabinu i nisu zaštićeni u toj meri kao što su vozači putničkih automobila i drugih vozila, a sa druge strane 5 puta im se povećava verovatnoća da prežive ili imaju manje posljedice u saobraćajnoj nezgodi ukoliko koriste sve zaštitne sisteme. Zato da ponovim, danas smo ovde da apelujemo i na mlade, ali i na sve učesnike u saobraćaju koliko je bitno bezbedno ponašanje u saobraćaju i poštovanje saobraćajnih propisa. Lični primjer ostavlja najveći utisak. Čovek koji je doživeo tešku saobraćajnu nezgodu sa svojim ličnim primjerom skreće pažnju na opasnost tokom vožnje i mladim ljudima ukazuje na ozbiljnost koju sa sobom nosi vožnja. Mislim da moja priča ili slične priče podeljene na ovakav način mogu da učine da ta mlada bića, puna dokazivanja, želje za životom, sačuvaju sebe od onoga što ih može zadesiti. Nekada jedna lična priča znači više od svake statistike, svake kazne ili svakoga saveta. Na početku vozačke karijere mladim osobama je uskraćeno iskustvo. Ono se stiče godinama, ali kroz priču, tribine i edukaciju mladi ozbiljno shvataju sigurnu vožnju i brinu o bezbednosti u saobraćaju.